Glumi telefoni, vama omiljena igra. Tijana saopštava reč, pa čitaju se usred, vidimo kakva će finala reč doći do Maje. Stavljaj Maju i nemojte gledati, od druge gledajte samo ovog pre vas. Dakle, Aca gleda Bokija, Mima gleda Acu, Maja gleda Mimu. Ajde. Smo krenuli? Da. Nismo još. Ajde. Gledaj Mimu, ne gledaj tamo. Nosati voditelj. Tužiti voditelja. I treba. A dve su reči? Da, dve. Tužiti voditelja. Turska voditeljka. Kuće mi te vodila. Čekaj, šta ti kažeš za kraj? Čekaj, čekaj. Jel kuće mi te vodila? Čekaj, šta kažeš? Kuće mi te vodila. Top. Nosati voditelj. Pa nosati, ja še vidim. Ne, ne, ne. Bio je nosati voditelj. Ajmo nazad. Ajmo još jedan krug. Bravo, bravo. Idemo još jedan krug s ove strane. Boki. Pileći ajmokac. Prestani. Pileći ajmokac. Ovo je jeziva reč, kako god. Su dvije riječi ili jedna? Dvije riječi. Ajde opet. Pileći ajmokac. Pileći alkatraz. Pileći alkatraz. Pileći alkatraz. Pleši, ali na strano. Ali na strano. Još jednom. Pleši, ali na strano. Pa jebem te gluvu. Pleši. Pleši. Te neko, plači moli. Istorek. Šta je konačno reći? Plači moli. Pleši, ali na strano. Ovo je najviše. Pileći ajmokac je bio. Pileći ajmokac je bila, su bile dve reči. Šta? Pileći ajmokac, ti si rekao pileći alkatraz i tada je krenulo lagano izbrdo se. Ajmo sad još dve reči s ove strane. Ajmokac, to je ono simpatično jelo. Sad ja opet, ajmo. To sam čula šta si rekao. Majo, kukuruzne kokice. Kukuruzne kokice! Sad ti njemu, Mima. Kukuruzne kokice! A ne moš glasnije, ne redi, ajde. Sad ti jac. Ušne kokice. Ušne kokice. Uši. Nemoj da ti pokazujem. Uši je kokice. Hajde još jedno. Uši je kokice. Da. Da sam čuo kuće kolica. Kukuruzne kokice. Da. Maja je pogodila. Rekao sam ušne. Ali moguće. Rekao sam kukuruzne kokice. Ušne. Ušne. Još jedna reč. Ne, ovo je to. Još, još. Pa ne treba glasno. Treba čitati sa usta, pobogu. Glutenska dijeta. Luda sam! Još jednom. Ajde još jednom. Glutenska dijeta. To je to. Luda sam, jadna! Luda sam, jadna! Luda sam jadna! Orgazam jadna! Orgazam... Orgazam jadna!
Organska dijeta. Organska dijeta. Ja, ko kaže glutenska dijeta, ja se katapultiram u svemir sad. Organska dijeta. Neka Ili ruska salata. Kontrastna dijeta. Kontrastna dijeta. Vrlo interesantno, a? Šta je to na taj? Treba glutenska dijeta. A bilo je glutenska dijeta. Orgazam jadna, ne znam kako smo došli do toga. Bilo je kaže orgazam jadna. Ne, luda sam jadna. A on je rekao orgazam jadna. To je prava reč. Glutenska dijeta. Glutenska dijeta, da. Hvala vam za ovaj spektakularni deo emisije. Ovo je bilo stvarno fantastično.